Crveni kršit i ove godine u saradnji sa Domom zdravlja organizovao je akciju kojom se obeležava Nacionalni dan bez duvana. U holu osnovne škole Branko Radičević učenicima je deljen propagandni materijal koji govori slikom i rečju o štetnosti pušenja i duvana. Ovogodišnji slogan kada se obeležava Nacionalni dan bez duvanskog dima je zaštitimo se od duvana. Posebno se ukazuje na značaj zaštite upotrebe nargila i elektronskih cigareta koje su sve više upotrebi. Crveni kršit je i ove godine zajedno sa školama u školi Branko Radičević u Šidu sa učenicima od 5. do 8. razreda organizuje jedan informativni pult gde su učenici rešavali testove i time pokazali u svoju informisanost o znanju o štetnosti duvanskog dima kao i posledicama upotrebe duvanskog dima dugo niz godina. Ono što smo mogli da zaključimo je da su deca veoma dobro informisana i da su naravno zaslužni nastavnici i njihovi direktor škole i zamjenica koja radi zajedno sa decom na časovima biologije, da su oni pokazali na zavidno znanje o štetnosti i upotrebe dima. Baš zbog toga su ove akcije prevencije veoma značajne, posebno kada su razredi 5. i 6. pa i sve do 8. razreda u pitanju. U okviru testa koji su učenici dobili da popune anonimno, bilo je pitanja kako duvanski dim deluje na pluća, koji od sastojaka cigareta izaziva zavisnost, u kom procentu se karcinom pluća javlja kod pušača i druga, a bilo ih je ukupno 10. Škola svake godine obeleži vrlo značajne datume, smatram da ovo je jedan od značajnijih. Spremimo ovako štand, dočekamo Crveni krst, a na časovima biologije radimo tematski dan. Evo recimo, danas je ceo dan posvećen, baš i na tabli piše lepo dan, jel tako, borbe protiv duvanskog dima. Uradi se prigodne prezentacije, ukazuje se učenicima štetnost pušenja, tako da naša škola, ovo je recimo, uglavnom obuhvatimo 5. i 6. razred, smatramo da su oni ipak nekako najpodložniji, a i da lepo kod njih se može prevencija baš na vreme primeniti. Učenici ove škole pokazali su danas pored znanja i veliku zainteresovanost za temu, a gosti su im pored flajera delili i keks, bombone i grickalice. To je jako nezdravo za pluća i to rade samo ljudi koji su nesrećni sa svojim životom, kao i droge i alkohol i tako to. Pa iskreno ne bih radila to kad odrastem jer je to jako nezdravo i upoznata sam sa tim jer smo radili to na biologiji. Gledali smo da od toga može da se dobije rak pluća, tumor u mozgu i velike jake bolesti. Jel znaš nekoga u tvojoj okolini bliže da puši? Pa moj deda puši, moj tata i moj očuh, pa ne volim baš miris dima, to je isto tako kada, to je jako isto nezdravo za decu, jer kada udišemo taj vazduh, isto to nama ide u pluća. I jesi probala da utičeš na njih možda da to ne rade? Pa probala sam da kažem mom dedi da je to nezdravo, ali on i dalje tera po svom. Što ti znaš o pušenju? Da to šteti zdravlju, možeš dobiti rak pluća od toga i šteti zubima. Je li imaš nekoga u svojoj okolini bližoj da puši? Ne. U holu škole napravljena je i mini izložba likovnih radova učenika na temu pušenja kao loše navike i o štetnosti duvanskog dima.